יק. יק. דוי. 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 טרי. טרי. שטר. שטר. פאנץ'. פאנץ'. Hoće li Aleksandar, Vesna i Dušan, učenici romske nacionalnosti iz Belegiša koje smo zatekli na jednom od časova, sačuvati svoj maternji jezik od zaborava? Iako su od malena od svojih predaka većinu naučili, žele da gramatički budu pismeni. U osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu osmoro učenika romske nacionalnosti sluša izborni predmet romski jezik sa elementima nacionalne kulture. Ja sam krenula da učim romski od 5. razreda i više volim da pišemo na romskom. Šta se učite na časovima? Šta ste do sada učili? Pa učili smo Romima kako su nastali, čitali smo neke priče i nastavnik nam je pričao o tradicijama. Romski učim od 6. razreda dok je bila nastavnica Marijana. Nije mi ništa teško, ali ja dosta znam romski i tata. Je li u kući govorite romski? Da, uglavno svi. S obzirom da Romi nemaju opšte prihvaćeni jezik, dijalekti se razlikuju od podneblja do podneblja, pa tako učenici često naiđu na reči koje čuju po prvi put, što je ponekad nepoznanica i nastavnicima romskog jezika. Mebu čama Vesna Jovanović ima dešu duji brž, to je trajan do Belegiši. Mebu čama Dušan, sima dešu trim brž, to je trajan do Belegiši. U buduće mislim da ću se dobro slagati sa ovom decom. I najviše sam došao ovde da radim zato što čuo sam da nastavnika nema, pa da bi održali naš romski jezik. Razlikuje se dosta ovaj iz Banata, mi imamo knjige sve po tom romskom jeziku i ima dosta reči koji se ne slažu kao sa našim. Tako da uči se gramatika, uči se brojevi, pravopis. Na prste dve ruke se mogu nabrojati učenici koji u tri škole na teritoriji ove sremske opštine žele da što bolje savladaju svoj maternji jezik, upoznaju svoju tradiciju i kulturu kojom je bogat ovaj narod i sutra svojoj deci prenesu naučeno.